je moja ponuda. Da ne biste razvlačili ovaj narod, da nam ne biste uništavali turističku sezonu. Nemojte se maltretirati da gubite vreme. Podnesite zahtev vas 80, nemojte ni 85 da tražite. 75 donesite potpise, 80. Obezbedit ću vam ja ostatak potpisa, idemo pre kraja godine na referendum o opozivu predsednika. Jer to je ono što tražite. Ja ću da se borim protiv vas i tada. Evo, ja vam omogućavam, nemojte da zamlaćujete narod, ne radite vi to zbog litijuma. Pričamo o političarima, ne radite vi to zbog toga i toga. Vi to radite zbog mene. Hoćete meni da vidite leđa, jer sam ustaša, šiptar, peder, majmun, šta god. Nema problema, ljudi, izvolite. Ne možete ni 75, skupite 70. Daćemo vam sve što je potrebno za dve trećine, do dve trećine poslanika i pre kraja godine raspisujemo referendum o opozivu predsednika Republike.